Danas je 14. februar 2023. godine. Pre možda 5-6 dana u grad Mladenovac, u opštini. Opština Mladenovac je slala, ne znam da li je neka politička stranka. Išli su od vrata do vrata gde penzioneri žive i pitali su vezano za zgrade, da li treba neke popravke, da li su zadovoljni sa zdravstvom, šta beše još, sa prevozom, za decu su nešto pitali, ne znam tačno šta su još pitali. I, znači, to je bilo pre 5-6 dana i pre, ne znam, 2-3 dana, otprilike, ova otkopavanja pored zgrade. Inače, ova zgrada dole, ne znam da ne može da se vidi lepo. Ne može da se vidi, vidi se. Vidite, ovde, sve su tu. Stare zgrade iz 1970. godine. Zgrade su bukvalno jako stare u ovom delu. I počeli su da otkopavaju naprasno, ne znam zašto ovde otkopavaju. I u podrume ulazi voda stalno kad su jake kiše, kad su neke poplave, da kažem. Evo ovamo su isto otkopavali, pa ovde su otkopavali, vidi se, pa ovamo, pa sve ovde. Ovde niz ulicu, sve do kraja dole su otkopavali, skroz iza zgrade. I danas, znači, šta sam rekla, koji je danas datum? 14. februar 2023. Sad je 15 časova 34 minuta. Danas u 14 časova i 15 minuta smo imali blagi zemlju, da kažem, podrhtavanje tla. Sad nije isključeno da je zbog ovoga, jer ne znam koliko su duboke ove rupe što su otkopali ovde. Ne može da se vidi. Ne može da se vidi, ne. Nije isključeno da je zbog toga podrhtavanje tla. Jer ovo su stare zgrade. Ne znam tačno, gore nema nigde. Nema. Gore celom dužinom. Znači, skroz ovako celom dužinom su otkopavali sve. Ne znam da li ima još negde, nisam sigurna.